Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu Tricks 3 podcasta Pick and Flop. Dobro večer, dragi gledalci. Moja je čast da predstavim večerašnjeg gosta. To je Ivan Popović, zvani Žuća. Dobrodošao, Žućo. Hvala puno na pozivu. Čast mi je zadovoljstvo što ću večera da se družim s vama. Ivan Popović Žuća, evo za gledalce koji ne znaju, a verovatno znaju svi, je bio član kultne ekipe Ranč iz Beograda, kultna ekipa Olimp sa Zvezdare, takođe ekipa iz Beograda, Novosadskog Avajija, matičnog kluba UBA, Partizana i na kraju je završio put Kine kao i većina naših. Žućo, nadam se da se prijatno osjećaš u našem studiju. Ovo je studio Radio Bravo iz Požarevca. Još jednom, u moje ime i u ime mog kolege, želimo ti toplu dobrodošlicu. Hvala vam puno još jednom. Žućo, ajmo prvo pitanje. Zašto Žuća? Mislim da je dosta presudan bio moj fizički izgled, tako da bit će gledalcima jasno zašto je taj nadimak. Reci ti nama prvo, kako si ti uopšte krenuo da se baviš košarkom? Koliko si godina imao, šta te je privuklo, da li si pre toga neki drugi sport trenirao? Evo, vidi, iskreno, s obzirom da dolazim iz jednog manjeg grada, kao i većina mojih vršnjaka, fudbal je bio neka prva opcija, s obzirom na to da ja dolazim iz grada gde su dve legende, Dragan Džajić i Dule Savić, logično je bilo da ja, kao i ostali moji drugari, to je nešto kasnije, ne manje kasnije, on je malo stariji od mene, logično je bilo da krenemo za fudbalskom loptom. I mogu ti reći da sam punih 6 godina se tražio o tom sportu, pokušavao da budem neki vrhunski golgeter, međutim, nagli rast i visina i ne toliko dobro snalaženje s fudbalskom loptom, prebacili su me na sport koji je moj otac igrao, trenirao godinama, tako da neka genetska predispozicija me naterala da počnem da igram košarku. Čekaj sad da te pitam, kad si spomenuo fudbal, deluje mi da si bio neko krilo ili neki bek, jel tako? Jasno, krilo, golgeter lažni, golgeter u pokušaju, što bi se rekli. Žule, ti si poznat kao igrač, znači all-round igrač, cepaš mrežice, cepao si mrežice i u 5x5, znam da si igrao za matični klub, košarkaški klub BUB, pa si posle igrao, čini mi se, u Želji iz Lajkovca. Eto da kažem jednu anegdotu, ovom prilikom pozdravljamo Bojana Bojkovića, znaš o kome se radi. Ja sam takođe imao kultnu ekipu, sad da se ne vraćamo par emisija unazad, kada je došao na Adu Ciganliju Bojan Bojković i rekao mi je: Peo, brate, imam za tebe jednog malog Žuću, ali kod nas je to bio zatvoreni krug ljudi i evo sada mi je žao, ovako pred velikim TV auditorijumom priznajem što nisi eto igrao sa nama u ekipi. Pozdrav veliki za Bokija. Evo, pre svega kažem kako sam ja uopšte počeo da igram taj 3x3. Košarku sam pokušavao da nešto napravim ozbiljnije do neke 18. godine. Igrao sam u Radničkom Obrenovcu, oni su tada bili B liga. Međutim, ja sam vidio da realno ne mogu da dostignem neke velike visine. Moja odluka je bila da upišem poljoprivredni fakultet u Zemunu i da krenem nekim tim putem. S obzirom da sam živeo na Novom Beogradu, krenuo sam da igram 3x3 basket u slobodno vreme posle fakultetskih obaveza, krenuo sam da igram na Bežanskoj kosi. Basket je, znaš i sam, kao i svuda kod nas, bio dobar, dosta studenta, bilo je tu nekih lokalnih igrača, 7-8 ekipa, možda i više svaki dan. I jednom trenutku, jedan možda i najstariji igrač koji je prisutan na terenu, zove mene i kaže: da li si zainteresovan da igraš turnir u 33. bloku, to je 2012. čini mi se. Imamo sponzore, imamo sve, dobijamo dresove, Pečka je rekao dresove, skoro me ubedio da igram. To te je kupio te. Sponzor i posle turnira imamo pizzerija, Atos se zvala, čini mi se, imamo klopu, sve full, na tebi je samo dođeš, rekao, nije nikakav problem. Vaš sam. Samo recite kad i šta.
i igramo turnir u 33. bloku, ja i 2 matorca i još jedan tu lokalni basketaš. Ušunjamo se mi nekako u četvrtfinale, ali sam imao ozbiljnu tada u basketašku ulogu u mojoj ekipi. Jednostavno bio sam najmlađi, pun snage i to je bila neka odskočna daska za moju karijeru i tad su me već neki basketaši, kažem sa nekim velikim košarkaškim renomeom, vidjeli i krenuli su da me pozivaju dalje da igram sa njima. Morao si da trčiš za starije, je li tako? Tako da mi je tu neki prelomni trenutak bio da ja krenem za 3x3 basket. A reci, kad si spomenuo da si upisao poljoprivredni fakultet, ja sam čuo priču da su bile tu neki posle mečevi između, valjda, da li studenjaka ili domova, da si igrao neke turnire, je li tako? Kažem ti, ništa nisam odbio u tom periodu. Igrao sam i basket i košarku, šta me ko pozove, i za fakultet, i za domove, i za univerzitet. Kažem da si dominirao tu, da si baš ono... Pa, imao sam neku zapaženu ulogu, budem malo skromniji, eto. Ove mali žuti, pazite. Ništa, lepo. I posle tog prvog turnira da ste imali sponzora, sve, kako je to bilo da, pošto si bio predložen kod Marka, njegove ekipe, ali Marko nije imao sluha za mlade talente, on je već imao zatvoreni krug. Kako je to dalje posle teklo kod tebe? Bravo, vidi, to mi je bio veliki podstrek što su oni čuli uopšte za mene. Znači, oni su bile legende u tom trenutku basketa. Koja godina je to bilo, izvini? To je 2012. neka, recimo. Tako je, da, 2012. 2013. Meni je bilo presrećan sam bio, zamisli, čuje za tebe neka ekipa, ta ste bili mašinovođe, ali tako je? Ne, mašinovođe su bili Vuletić, Crni... Ali ste se mešali? Da, mešali smo se, mi smo bili, kako se zove, kursadžije, čuvene kursadžije. Kursadžije, Olimp, Mašinovođe, Bulut, tad Novi Sad, oni su bili, kako se zvali, 3x3 Novi Sad? Da, 3x3 Novi Sad, tako nekako. I kad neka od ti 3 ekipe uopšte čuje za tebe, to je za nas bilo, nas mlađe, to je bilo veliki podstrek. Imao sam i drugarima približno čoveče, znaš, raspituju se ovi za mene. A kamoli da me pozovu da igram s njim. Ti si tebe pitao čovek da igraš za ekipu koja je tada već 3 puta igrala na svetskom prvenstvu u Rusiji, igrala NLB ligu, osvajala, znači... Sjećam se tad na Adi, sjećam se Peja, Bogi kao mali, ti ozbiljno se namećeš u ovom sportu, samo nastavi tako. Nama je trenutno roster pun, ali u budućnosti nema za tebe leba u ovom sportu. Pređi na drugi. Samo nastavi, nemoj da ustaješ. Tako da... Misliš, nema za tebe zime u ovom sportu? Šta se rekao, leba? Nema veze. Pazi, Trema, tako ali vidi, nije bilo dugo ni leba u tom sportu, tako da nisam pogrešio. Jeste, sve je tako, Tako da kažem ti, veliki podstrek, velika čast mi je bila i davali mi neku snagu da ostanem u tom sportu i dalje, da vidim dokle može se dogura jednostavno. A recimo, jeste se, tad kad su te zvali, tad kad si počeo da igraš te turnire, da li si ti uopšte imao priliku tad da se susretneš protiv njih na nekom turniru, već u tim počecima, pa da onda bude kao rekli su mi mali trenire, pa bit će vremena, pa naletiš na njih, daj da im ja pokažem, da ih ispegla malo. Pa vidi, tad još nisam imao neku presnažnu ekipu, tako da na njih sam mogu naletiti samo u grupi. Dobro, u završnicama ja tu nisam imao šta da tražim, to se znalo. Oni Olimp finale, uglavnom eventualno Novi Sad, tako da ja sam mogu da odmerim snage eventualno u grupi ako se susretnemo, tako da nisam nešto pretjerano mečajima s njim u tom trenutku. A prvi, da kažem, prvo veće ime tadašnje je Raša Dragović, moj dobar drugar, pozdravljam ga ovim putem, koji me je zvao u njegovu ekipu da igram i tada je sve krenulo. Lepo. Žule, idemo sad malo stepenik naviše. Reci mi, Ivan Popović Žuća i kultna ekipa Ranč. Kažem ti, moj drugar Raša, on još uvek imao, da kažem, ozbiljnu košarkašku karijeru. Otišao je put Brazila, da gradi tamo dalje košarkašku priču. Pojavljuje se Nemanja Karalić, ovako sami, ja i on, nekako kliknula je ta saradnja. I da kažem, mi smo bili kostur te ekipe, a uz nas prvi je došao Aleksandar Solujić i imali smo uvek, ne znam, posle Ćela malo došao kod nas, malo došao Crni,
ali to je sve bilo kratkotrajno, ne znam, Bogi Dragović odigrao neki turnir za nas, odigrao je Nikola Pavlović, Perko, menjali su se, a uglavnom ja i Karalić smo bili, da kažem, osnovica tog tima. Da. To su sve majstori basketa. Evo, Nemanja Karalić, pozdrav za sve momke, posebno za njega, za Kotešku Čaplju, tako? Kotešku. Karala, moj brat, jedan neviđeni talenat, možda najbolji telo, ja ne znam, u 3x3 sportu koji ima bolje telo od njega, međutim, malerozan, imao je dosta povreda, odvajali su ga s terena i nije pokazao neki svoj pun potencijal koji je mogao da pokaže u ovom sportu i da napravi veliko ime u ovom sportu. Tačno. Na tom terenu, na Novom Beogradu su bili tako ti tereni, skupilo se, znači, sigurno nekih 20-ak basket majstora, igrali ste, sparingovali ste između sebe, ko izgubi bukvalno može da ide kući, koliko je bilo ekipa i... Tako je, tu je kasnije krenuo da bude možda uz Olimp i najbolji basket u gradu. Tu smo igrali mi ekipa Mućke, to je Mlađa Simeunović i pozdrav za Mlađu. Pozdrav za Mlađu, skoro se ženio, čestitam mu. Čestitam Mlađi. Igrali su Bogi Dragović, njegova ekipa, Vufi, Dugošija. Ovamo smo mi igrali, pa bilo je 4-5 dobrih ekipa i tu je basket bio snažan intenzitet, turnirski, tako da ceo dan moj toku dana se iščekivao taj basket u 5 sati i dan se podredi tome da se cepa pun gas. Žule, reci mi, kada je ekipa Ranč krenula sa turnirima, kakve ste uspehe nizali? Evo vidi, imali smo tu sreću, gledaj, 2013. da kažeš tad je kod nas zaživelo i tad je bila prva godina gde su bili turniri, gde je bio završni turnir. Mi naravno prva godina, znalo se to 3-4 ekipe koji su favoriti, koji osvajaju. Dešava se to da završni lupam, evo sad ću ti reći 8. avgust, ispred Ušće. 7. avgusta je posljednji kvalifikacijni turnir za završni. Gde je bilo 8 ekipa, ali pošto su neki već obezbedili završni turnir, lupam prvih 5 će da ode na završni sutradan. Mi se tu ušunjamo kao peti. Znači, igrali smo Karalić, ja, Soluja i moj drugar Aca Veselinović Sauba. Ulazimo mi kao peti, ne znam mi sami kako smo ušli na taj završni. Sutradan moj drugar Sauba kaže ima neke obaveze, mora se vratiti, mi nemamo četvrtog. Rekao šta ćemo, hoćemo li, možemo da ga nađemo, hoćemo da odjavljamo to, šta ćemo. Kaže Karalić, pusti me da smislim nešto. Ništa se ne dešava, 7 ujutru šalje, našao sam igrača. Kreće turnir, dolazi nam Momčilo Latinović. Ne znam da Moca, kako ne, igrao sam ja na tom turniru. Dolazi, lupam, kreće turnir u 3, on dolazi, bio u gradu, mamuran, imao pripreme. Krmelje, sve, rekao daj čovječe šta je ovo jebote, kažem ja bre, gde ste našli ovo, kreće prvi meč, maši zicere, rekao šta je bre ovo, ajde, bar na nešto liči, imaš toliko drugara, igrao si ozbiljni košak, daj nešto nađi ozbiljnije. Mi kreoli, čovjek se razbudio i u tom trenutku ulazi, što bi rekao Sole, ulazi LeBron James, Kobe Bryant, Isus Hrist u njega. Finalni turnir, mi osvajamo turnir, četvrtfinale, polufinale, finale, mi nismo igrali egal basket. Znači mi smo dobijali sve po 5-6 razlike. Dobili smo tada, sjećam se, Olimp, koji je važio za prvog favorita i u četvrtfinalu ispao je Novi Sad, koji je bio možda tad najveća konkurencija. Novi Sad je bio diskvalifikovan zbog tuča, ako se sećaš. Ali su gubili u tom trenutku, tako protiv Pavlović ih je baš ubio, tad sećam se. Olimp laknulo im ispod glavnijeg konkurenta. I mislili sad ćemo lako, dolazi meč protiv nas, 22-10. Mi dobijamo meč s 11 trojki. Moca, Latinović, pomenuti. Krmeljivi, 7 trojki, ali to nisu trojke otvorene, to je čovjek davao bre... Preko ruke. Znamo svi kako Olimp igra odbranu kroz istoriju, to je najbolja odbrana ikada. Jeste. Daje 7 trojki preko ruke, rekao šta je ovo čoveče, ja u tom trenutku... Sve što si rekao povuku. Sve što sam, izvini, molim te, daš. I finale igramo sa Perkom, ko je igrao tad? Perko, Pavlović. Nemanja Drašković. Draško. I da li Dugošija, ne mogu seti. I dobio mi final, ja već u finalu, ušao sam u final, ja već srećan, vice šampion Srbije u najgorem slučaju, ekstra, vrate, ja ću to prezentujem mojima kad odim kući, daš. Rekao, rasterećen.
finale isto, osvajamo. Prvi državni prvaci ekipa Ranča. Tako da, to je bio definitivno moj izbor da ja nastavim se bavim tim sportem. I veliki podstrek. I veliki podstrek i na kraju ispostavila se dobra odluka. Vi ste, brate, što bi rekli, čovjek iz džipa vam ispao, došao ujutro da igra sa vama koji nije ni igrao, trezrio se čovjek. Jednostavno, čovjek je taj turnir. Ja ne znam da li je neko imao bolji performans u istoriji tog sporta kao on na tom turniru, iskreno. Da, s obzirom da znam da je tu Moci bio jedan, mislim, sigurno prvi turnir ovako ozbiljniji, vidio sam ga malo na Adi, vamo tamo, ali to mu je bilo ono, što se kaže, vatreno krštenje. I bilo je prvo pa muško, što se bilo kaže. Bilo je vrhunski, ja sam njega kasnije vidio, čuo sam da voli tamo da igra, da li 6. beogradska, to je kod Slavije ispod malo, ne znam koja je to, nebitno. Treća beogradska, znam zato što smo i mi odlazili tamo i malo se spremali za turnire. Na onom tu tartanu. Je, na tartanu, bravo, tu je znao Bogdan Bogdanović da često svrati. Tu sam ga jedino video i oduševio sam se. Ali nažalost, svaka priča kratko traje, čovjek se vrati da igra košarku. On je bio nešto i u Americi, čini mi se, pričam za Mocu Latinovića. Ja mislim da jeste college neki, to je jednostavno bio i dobar košarkaš, basket početna priča, nije finansijski isplativa, nije... Posebno tada nije htio se upušta uopšte u te vode, tako da svaka priča lepa, kratko traje. Tako je. Što bi rekli, dođoh, videh, pobedih. Tako je. Veni vidi vic. Veni vidi vic. Žule, reci mi sljedeći korak sa Rančom, da li je bio, šta su dalje bili koraci basket ekipe Ranč? Vidi, mi kao prvaci države obezbedili smo Masters turnir u Lozani. S obzirom to da Moca već tada se odlučio za košarku, krenule sezone pripreme, mi smo uzeli za taj turnir Gagu Bjelicu. Mislim da je to najbolje moguće rješenje. Najbolje rješenje koje smo mogli, pogotovo što je igrao tu osjetljivu poziciju na lopti. Gaga kao majstor basketa sve nas je povezao i prvi taj veliki turnir, međunarodna scena, mi završamo treći. Odlično. Na pobjedničkom postolju. Na pobjedničkom postolju. I dalje u tom trenutku jedno mjesto ispod para, pošto smo uglavnom bili kratki, ali pokazali smo mi tada svima da mogu ozbiljno budućnost računati nas. Kakav bi tandem to bio Gaga i Moca, da je Moca isto išao? Pa, mislim da bi baš dobro bilo, iskreno. Žule, reci mi, imaš li neku anegdotu sa tog putovanja, putešestvija do Lozane? Do Lozane? Imali smo tu muku, iako nam je obećano iz Saveza da obezbeđene svoje avionske karte, morali smo da 20 nešto sati, nas petorica putujemo kolima. Put oko sveta, znači? Put oko sveta, mi gabaritni, tako da je bilo... Veoma teško. Ali iz tih nekih teških situacija mi smo dali da zadnjem uvek kao šampion. Dobro ste vi prošli, sad kad kažeš to, moji jedni drugari, oni su stopom išli do Švajcarske. Dešavalo se, da. Ali sve tu ima draži svojih. Slažem se i to, ali ti u tom trenutku predstavljaš svoju zemlju, šampion si države, mučiš se, a igraš tako neki bitan turnir, ali dobro. Ništa mi nismo nikom zamerali, mi smo gurali neku svoju priču iz ljubavi prema basketu, mi smo to sve stoički podali. Mi razumemo to, ali upravo si. Sramota je da obezbediš valjda tim momcima koji idu da predstavljaju tvoju zemlju, makar da odu tamo avionom ako ništa. Ali dobro, vama to nije smetalo, vi ste otišli, opravdali ste očekivanja. I ako neko nije verovao, vi ste bili treći na podijumu. Čak smo morali da dobar deo novca iz svog džepa izdvojimo za put. Nisu nam čak ni... Ali vama se rezultatski to vratilo? Rezultatski se vratilo, mi smo bili srećni, rezultat je bio možda čak i iznad našeg očekivanja, s obzirom da na prvi put igramo i u tom sastavu i na tako nekom velikom turniru. Kako ne, posebno kad gledaš sa ugla da ste vi to sve sami na kraju izgurali, isfinansirali i borili ste se za sebe i prošli ste čak što sam kažeš bolje nego što ste očekivali. Upravo tako. Žule, sljedeći korak, Ranč, još neki turnir?
Pa tražili smo se tu, ali uglavnom ušli smo u ozbiljne probleme. Pridružio nam se Ćelo Deki Radulović. Deki Radulović, Ćela. Koji je majstor, realno majstor. Jest. Igrao je dugo, preiskusan igrač, ali prvi veći turnir Ćela prednji ukršteni. To je to. Gadno. Nedugo zatim Karavlić prednji ukršteni, tako da Dve najteže povrede. dve najteže povrede, dva tako jako dobra i kvalitetna igrača i momka, tako da je bilo realno da taj klub se rasformira i da ja potražim sreću u nekom drugom. E sad ovako, drugi klub, znači po meni, to je, znači opet kažem, to je moje mišljenje, možda neko ne deli, moje mišljenje je tvoja najveća odskočna daska, rad sa Draganom Gagom Bjelicom, znači pravim po meni jednim od retkih basketaša koji i dan danas igra u Srbiji i na kultnim olimp terenima. Reci mi malo o toj priči, kako je to sve počelo, kako je teklo. Nisi morao uopšte kažeš po tebi, to je jednostavno tako. Sa tobom se slažem 100%. Gaga je jedan veliki fanatik, sa njim je bilo uživanje raditi. Čovjek koji toliko je dao ovom sportu i koji toliko voli ovaj sport da jednostavno to njemu je životni stil da on bude po cijel dan na košu. Jasno. Znači, životni stil po cijel dan bude na košu od trenera i da prihvati svaku osobu koja želi da bilo šta nauči, da napreduje iz tog kraja. Znači, mi smo, kao Olimp, prve godine smo bili 2016. Šone Bošković, Gaga, Soluje i ja. Mi smo možda i ekipa koja je bila, mislim, generalno kroz basket, Olimp je bila uvek ekipa koja je najspremnija na to. Jeste. Znači, mi smo igrali, mogu ti slobodno kažem, najbolju odbranu na 3x3 turu. Gaga Bjelica nas je naoštrio, trenirali smo s njim pun gas i sa njim svaki trening je bio, to jest, pošto smo stalno igrali basket, kao da igram svaki dan turnir. Jasno. Znači, to nikad nije moglo da se da 99% na treningu, moralo se da 100% na treningu i trening svaki kad završi ti si presrećan kakav si trening imao. Jasno. Tako da sa njim mi je igračko iskustvo i taj napredak bio najbolji. Mnogo smo se dobro uklapali, što se kaže, znali smo kako jedan drugi dišemo i zahvalio bi mu se na svemu do sada učinjeno i za ovaj sport i za mene lično. Mi smo Gagi uputili poziv, čak smo se čuli par puta telefonom, nadam se da će biti u skorije vreme naš gost. Moram da kažem da je Gaga jedan od retkih basketaša, sada da me neko pogrešno ne shvati, koji nije naplatio svu svoju ljubav i ostao je dosledan, uvek je bio ovde u našoj zemlji u Srbiji, nije otišao, što se kaže, trbuhom za kruhom, neka Kina, šta ja znam, neke azijske zemlje, uvek je ostao ovde da trenira, da igra i mogu ti reći, ne znam koliko si pratio ovaj 3x3 Srbija tur, da je stvarno, uvek dolaze mu stalno novi igrači i sada, eto, kubure sa ovim momcima koji igraju košarku, lakše bi bilo da su svi u tome, da su sva četvorica momka iz basketa, a ne iz košarke. Gaga je principijelan, on jednostavno teško se odvaja od Olimpa i mesta i terena, tako da ako neko hoće, može dođe u njegov tim, on nije baš rad da menja lokalno mesto i tu lokalnu patriotsku ljubav, tako da Gaga je ostao principijalan i iskreno malo mi je žao što nije naplatio to svo odricanje i taj sav trud koji je dao ovom sportu, ali ja se nadam da u budućnosti, pošto ima ozbiljan njuh i za igrače, on je mnogi igrače od nule napravio. Mnogi igrači su od njega došli sa ne tako velikim iskustvom, postali su ozbiljni igrači, napravili su ozbiljne karijere i ja bih volio da u budućnosti možda dobije neku drugu šansu u vidu nekog ozbiljnog trenerskog posla, pošto je jako dobar i posvećen, ali gledajući Gagu,
ja iskreno u ovom trenutku ne vidim kraj njegove igračke karijere. Sami ste odgovorili malo pre, iz ljubavi je to radio. Tako je. Zato toliko i traje. Da. Sticam okolnosti, znam ekipu Olimp, igrao sam protiv njih, jedina ekipa sa kojim imam negativan skor u mojoj basketaškoj karijeri. Znam kroz šta ste sve prolazili, da je bilo mukotrpno, da ste spavali po aerodromu, da ste bukvalno delili, što se kaže, jednu flašu Coca-Cola, jednu flašu vode. Daj reci nam malo nešto bliže, Žule, o tome. Pa 2016. Teška godina za nas, finansija nigde, sponzora na vidiku, tako da smo bili, kao i većinu godina, samo finansirajući. Ali je ekipa jedna koja je željna dokazivanja, koja je željna da se nadmeće sa svim najboljim ekipama na svetu. Mi smo morali da tražimo taj neki okolni put u vidu igranja turnira tih nižih po Srbiji, da kažem nižih, to su turniri lokalnog tipa, ali nimalo laki. Nimalo laki. Mnogo dobrih ekipa je tu bilo, ali mi nismo videli šansu da mi smemo da izgubimo na takvom turniru, jer nama jedina šansa da mi odemo na neki veći turnir je osvajanje tog i prosleđivanje celokupnog fonda za avionske karte. Tako da nam je to bilo ulaznica osvajanja tog turnira, pošto za nas ishod drugo mjesto ili treće gdje nema para nije bila opcija uopšte. Mi smo morali da grizemo i naša jedina šansa je bila da kroz te turnire i kroz te titule odemo na neki inostrani turnir i da skupljamo bodove za najveća takmičenja. Vi ste bili u situaciji, ko što je Marko rekao prošli put kad su bili braća Veskovići, SPS, sam plaća sve. Tako je. I morali ste im da grizete jer je bila muka za sponzore. Tako je, evo baš više puta pominjano, 2016. opet igramo završni turnir Rumunije, samo titula nas vodi na Masteru Debrecin i samo titula nas vodi na završni turnir u Abu Dhabi. Znači, titula Rumunije, Master Debrecin da se pojavimo, idemo u Abu Dhabi, borimo se za prvaka sveta. Da. Skupljanje finansija do Rumunije, Bukurešt nije uopšte blizu. Nalaženje, ne znam odakle više novca, pošto smo dosta već potrošili. Idemo tamo, plaćamo neki hostel, isteruju nas iz hostela u 2 sata, turnir je tek u 8 uveče drugi dan. Borba po tržnom centru, već poznata priča, daj nešto, neke sendvič naparimo, svi po pola hleba, pa rizer, cepaj, puni čime god možeš. I sjećam se tada, Marko Petrović Amos, nijotkuda nalazi Coca-Cola. Znači, budžet popuje neka Coca-Cola, uzmano sve, rekao, dođi. Igramo turnir u Rumuniji, mi smo tada bili najspremnija ekipa na tom turniru, sigurni pobednici, ali ti to moraš pokažeš kroz turnir. Ti mora pokažeš i svaki meč je neko iščekivanje kao lupam u školi, pred ispit, frka je, znaš ti da si najbolja, mora pokažeš. Tako da smo mi posle svakog meča do sledećeg šetaš se po državnom centru, ne znaš više šta radiš, moliš se, ideš u WC 20 puta. Gaga ide njegovu glavu dole, znaš, nema šale, nema neka opuštena atmosfera da se desi. Završava se turnir, osvajamo, finale 21-11-12 za nas, nebitno. To je, takav odnos i snaga bio. Rumuni generalno nisu bili jake ekipe. I mi presrećni, izborili master, sve može, osmeh svima na faci. Nagrada 1000 evra, sjećam se dobro, 1000 evra i dobijemo 4 G-Shocka sata po 1000 evra. A ja, vidi ovo, znaš koja je sreća u tom trenutku? Vraćamo se kući. Ne trebaju sponzori. Vraćamo se kući, dug put, nema nikakve veze. Pred granicom nalazimo, ne znam, neko je našao 1000 nešto dinara. Po burek, pred granicu. Ne vidiš sreću tu naš. Vidi, nismo ni gladni. Znaš kad se osvoji, kad završiš turnir, kad osvojiš, kad ispuniš cilj, ti sve može. Da ti neko nešto opsuje, ma može, slobodno. Ti bi rekao nešto uredi, ma može, srećni, svaka glupa fora je dobra fora, znaš. Tako da, sa tog turnira, vidi, najbitniji turnir u tom trenutku
mi smo iscepali, mučili smo se, što se kaže, dinara nismo sačuvali i odlazimo u Debrecin gde uspevamo da opet doguramo na masteru do top 3 pozicije i plasiramo se na završenje Abu Dhabi. Bravo. Vi ste imali problema koji mnoge ekipe što kaže, nisu imali sponzore, ljudi nemaju sluha ili jednostavno nisu hteli da daju pa onda jurnjava. Kako, gde, ko da pomogne da se ode. Nažalost, što mi apelujemo opet u našoj emisiji kao i prošli put, da ljudi malo pomognu igračima, ne samo basket, bilo koji sport, ali ima dece koji su talenti, mlađi momci koji bi igrali turnire, a ne mogu da priušte sebi da odu na svaki turnir. Eto sad pričamo o davno prošlom vremenu. Ništa se ne promenilo. Velika šteta, eto što niko nije za tu ekipu imao, kako se zove, njuha i sluha. Čini mi se, sa Solujem sam odigrao zajedno 1 ili 2 turnira, da je njegov ćale, bar nam je tada u Republici Srpskoj, u Gljeviku i u Bijeljini, da nas je pogurao on sa sopstvenim parama, tako da smo i mi isto kuburili sa sponzorstvom. Kažem opet, eto, velika šteta i nadam se da u budućnosti neće se mladi momci boriti sa tim vetrenjačama i da strepe da li će ići ili neće ići na turnir. Ali vidiš, sve se isplatilo, da ti kažem, od tog bureka, od te Coca-Cole, prvo mesto Rumunija, posle odlazak na Masters i posle dalje na završni turnir, eto, ima sve nešto, neke svoje draži, što se kaže. Sve se slažem s tobom, jeste, Solin tata nam je pomogao više puta, on nas je čak i vozio u Lozanu. A da. Dosta pomogao oko puta, oko smeštaja, tako da mnogo je teško bilo, preznaš i sam. Teško je bilo koji dinar izvući, da ne kažem minimalac neki. Mi smo sve to vreme bili, pošto si morao da se zoveš po imenu grada, mi smo sve vreme bili Beograd, naš glavni grad, međutim mi od Beograda dinara nismo vidjeli. Da. Zovete se Beograd, ali od Beograda ništa. Zovemo se Beograd, igramo završni turnir, borimo se za prvaka sveta. Predstavljaš grad. Predstavljamo grad, već je to krenulo sad ću ti kažem, možda neki oktobar, novembar, ne mogu se setim. Mi se spremamo za Abu Dhabi, završni, mi nemamo gde ja treniram. Zato što je već krenulo napolje bude hladnije, mi salu nemamo, naše spremanje za najbitniji turnir napolje. Tu smo bili Šone, Amos, Gaga i ja. I pomagali su nam u tom trenutku Dule i Laza Blizanac. Da. I mi smo trenirali, ako mi veruješ, za taj najbitniji turnir na 5 ili 6 stepeni napolje. S tim da je tamo gde ste igrali vreme drugačije. Drugačije skroz, klima je drugačija. Mi treniramo 5-6 stepeni napolju, prehladno, svetlo nije neko dobro napolju bilo na Olimpu, sećam se, pa smo mi vežbali odbranu, čuvena priča, to svi već znaju, mi smo igrali da ako pogodiš obor, ti dobijaš poene. Znači, mi smo toliko se tukli, pošto su FIBA nekad dozvoljavala veću tuču, mi smo toliko se tukli da smo uzeli da nagrađujemo onog koji pogodi obruč na tom sparingu. Bili ste vi, ekipa Olimpije, bila u deficitu sa visinom, ali sve ste nivelisali sa mnogo jakom, čvrstom i agresivnom odbranom, gde su protivnici, znači, se hvatali za glavu, x puta nisu mogli da upute šut na koš valjano, što se kaže. Sve se slažemo, to je još uvek 2016. Imali smo Šoneta koji je bio fizički, nije opet on nije nešto visok, ali bio prejak, on je mogo stvarno da čuva te visoke, jake igrače. Tad smo još uvek uspevali da odbranimo niski post, ali su nam baskete još uvek tad bili malo ružni. Igrali smo mnogo 1 na 1 i kažem ti, naši rezultati su bili, evo završni je bio, dobili smo Ruse 13-11 ili 12-9, nebitno. To su bili debeli minus. Debeli minusi i izgubili smo od Novog Sada 14-12. Čvrsta odbrana, mali broj poena. Čvrsta odbrana, mali broj poena, do zadnje kapi krvi i znoja, što bi se reklo, i ta 2016. je protekla u... Kako je prošao završni turnir na kraju? Završni turnir mi smo izgubili u četvrtfinalu od Portorikanaca. Iako smo dobar deo basketa fizički
parirali i imali smo čak lupam 17-15, ali oni su pogađali neke nemoguće šuteve, dobra ekipa, jako dobra ekipa i ispali smo u četvrtfinalu. Žuli, izvini da te pitam, Porto Riko u sastavu da nisu tada bila braća Clavel, ovi što igraju... Bravo, što igraju za reprezentaciju, bravo. Sa naočarama jedan Clavel i njegov brat što igrao čak i u NBA. Da, igrao je sad prošle godine za Prometej, sad... Bravo, znam da igrao u Dallasu, u NBA-u, ozbiljni igrači, ozbiljni fajteri, naplatili su njihov talent, ali kažem ti, mi smo bili na ivici, napravimo senzaciju u tom turniru. Šteta. Ako ništa, bar kad ste išli u Abu Dhabi imali su sluha pa ste imali put tamo plaćen, jel tako? Niste kolega. Imali smo put i najzanimljivija priča, igra se turnir na teniskom kompleksu, Abu Dhabi. Znači da igraju ovi master turnire, Đoković i ti najbolji igrači svetski. Tu se instalira podloga i igra se turnir i sad su napravili neku egzibiciju da igraju neki Filipinci. Pošto Abu Dhabi je pun Filipinaca kao najjeftinija radna snaga, a košarka i basket u Filipinima to je sport broj 1, to se gleda, to se prati. Igra se prvi dan te grupe, igraju egzibiciju Filipinci, predzadnji meč na turniru. Znači, igra se basket FIBA, Filipinci, pa još jedan basket FIBA. Na tribini, pa 3-4 hiljade ljudi sigurno. Svi iščekuju Filipinci, sve Filipinci, ludilo, znači atmosfera podgrejana, prava kakva doliko je završena. Završava se basket, taj egzibicija, ostaje zadnji, i to derbi je bio, Kranj, ne znam s kim igra, Saskatoon Kranj. Na tribini 50 ljudi. Kako završaju Filipinci, štura! I sutradan prisjeti se FIBA kako najbolje drži tu atmosferu na tribini, stavi da posle finala da igraju egzibiciju Filipinci. Opet puno. Tako da je ispao najbitniji događaj filipinski all-star neki nego FIBA-ino finale. Globetrotter, to je njima interesantno. Ste igrali, Žule, protiv nekih Filipinaca na tim Mastersima, na tim, mislim, završnim turnirima? Pa mislim da smo ih izbjegavali, zato što oni nisu imali neki kvalitet da dođe uopšte do mastera. Oni su igrali mastere tamo koji oni organizuju, a sad nešto ozbiljnije, oni nisu... To je bilo neki zatvoreni krug. Zatvoreni krug. Je li bilo nekih zanimljivih ekipa, imena, kao što si rekao sad za ove igrače što su u NBA-u braća, da li je bio još neko, jer se sećaš, ili pamtiš? Pa igrao je Hamel, on je igrao za Princeton. Igrao je u Armaniju. Igrao je Armani Himki, igrao je NBA. Minnesota, bio je Speković, znači im se bio dobar igrač. Sad ne mogu da ti kažem iz prva, ali bilo. Evo sad sam ja igrao u Kini sa Kazansom. Igrao je Kazan, se igrao Jimmer Fredet prošle godine, preprošle. Tako da bilo je to NBA igrač. Tamo i Sonny Wims, rekao. Sonny Wims igrao u Kini, da, prošle godine. Sonny Wims igrao. Sve jaka imena, zvučna imena. Sve jaka, da kažeš i skupa imena. Jes, pa da. Šućo, šta se dalje dešava sa Olimpom? Nova promjena, dolazi nam tada igrač koji je, da kažem, stasao u Olimpu, koji je trenirao s nama. Ne toliko zvučno ime, Dušan Popović, poznati kao Dule Blizanac. Jedan veliki ratnik, mogu da slobodno kažem, koga je isklesao Gaga također na tom terenu. Nama se skroz menja stil igre, mi tad krećemo da igramo jedan prelev basket sa mnogo kretnji, mnogo trčanja, mnogo blokova, tako da Duletov dolazak nam značajno menja igru i značajno menja intenzitet i kvalitet basketa. Nije više bilo solo igra? Nije više bilo, izbacili smo 1-1, čak i Gaga koji je do tog trenutka bio ljubitelj igre 1-1, krenuo je da igra skroz drugi stil i mogu priznam da se odlično uklopio od njega. Tako da tu sezonu krećemo sa Duletom. Odmah smo krenuli, ne znam, nekoliko challengera smo imali, Šone, ja, Dule i Gaga. I imali smo, sećam se, to je možda maj 2017. ili 18. Imamo
Kina, Australija, Kina u mjesec dana. I igramo turnir u Kini, Australiji, izgubili smo čini se u četvrtfinalu, vraćamo se u Kinu, imamo 7 dana lufta u Kini. Treba dobijemo vreme do turniru, vidi. U tom trenutku u Kini ne možeš da platiš nikako drugačije, osim ili njihovim parama, ili njihovom nekom karticom. Jedino KFC možeš karticu koju smo imali. 7 dana zaredom mi, znači puta 3, 21 obrok u KFC-u. Znači vidi, preseo mi KFC kad sam ga vidio. Igramo jamp u međuvremenu, ko izgubi ide po krilca i samo jednom ja se napravim pametan. I kažem, a igramo sad, ko izgubi perveš. Dule tada, tek je počeo da igra jamp, baš je bio loš. I svaki put je uglavnom gubio, išao po ta krilca. I ko meni je u inat, ja izgubim taj. I vidio, ja sam pravo, to su gaće, to su čarape, vrate, meni su se ruke smržile tako da su mi plihovi, znaš. Rekao, više neću ništa da se pravim pamet, samo KFC, nema više da glumiš majstora i igrača. Žućo, trčao si pred rudu. Trčao sam pred rudu, tako da... Moram reći neiskusno. Neiskusno skroz, tako treba da namesti mlađe kolegu. Tako da Dule mi se svetio za sve poraze i kad je bilo najteže, ja sam tu posustao. Kako ste prošli na tim turnirima? Imali smo 2017. bila jako dobra godina. Igrali smo završni svetski, uspeli smo da bili smo prvaci države i osvojili smo državni kup. Tako da smo tu novu sezonu i taj neki novi stil igre uspeli da rezultatski dobro naplatimo. Bravo. Tako da jedna jako uspešna godina za nas i iskreno bili smo neugodni protivnik svima. A reci nam, Žule, jer je u tom momentu malo bolji bio, što se kaže, sluh za sponzorstvo ili je dalje bilo, ili se dalje kuburilo bez sponzora? Ma i dalje, baš nikakve šanse nismo imali, niko. Snimali smo neke klipove za čak neki potencijalni sponzorski paket sa SMS porukama, sa nekim glupostima, ne znam nija šta je sve to bilo. Neki ljudi su našli ideje da nam pomognu, ali uplate su bile smešne. I pored svih rezultata i kako se nastavili dalje... I pored toga su bili dupla kruna osvojena, što bi se reklo, niko nas nije pogledao. Ništa nismo uspjeli opet da izdvojimo, opet samofinansirajući. Ipak bili smo vrhu svetskom, bili smo top 10, pa FIBA je pokrivala puteve na te Challenger Mastere, pa smo te turnire bili rasterećeni, ali generalno opet smo morali nekim zaobilaznim putevima da dolazimo do cilja i bilo je jako preteško. Žule, znači bilo je dupla kruna, duša puna, kasa prazna i idemo dalje, tako? Idemo dalje, ljubav prevladava cepama. To je bitno da ste iz ljubavi. Reci nam sljedeća stanica posle Olimpa. Sljedeća stanica, dobio sam ponudu tada Limana, međutim oni su napravili saradnju sa kineskim savezom i oni su išli u Kinu i odatle su igrali turnire, to jest išli na turnire i živjeli su u Kini cijel taj period. I bio je problem viziranje 5. igrača, koji sam ja trebao da budem. Tako da su oni Kinezi bezbedili vize za 4. 5. da bude Kinez. Tako da mi neka ta priča propala, jedan u tom trenutku veliki tim. I moja odluka je bila na kraju da prihvatim ponudu ekipe Hawaii Vrbasa, kog su predvodili Dača, Boceko, Strale i Brankeva. Odlična ekipa. Odlična ekipa, ja sam tu ekipi vidio stvarno potencijal, kvalitet i lako sam se odlučio za tu ekipu posle propalog transfera. Reci nam, Žule, kako je to išlo step by step, korak po korak? Pa mislim da smo odmah u startu smo neke satelite osvojili, plasirali za Challengere, imali smo rezultate jako dobre. Tada je prednjačio Dače Mijatović, stvarno je bio jako dominantan, visoki igrač. Mislim da nije bio turnir da mi nismo ušli u nagrade
da on nije igrao. Još plus levoruk, visok. Plus levoruk, visok, siguran poen, kad znaš da imaš 8-9 poena, možda i više od igrača jednog, ti si rasterećen. Ruka kao pamuk, sve vidi. Ruka kao pamuk, kažnjava. Tada Strahinja, koji je sada najbolji igrač na svetu, se podredio isto Dači, tako da sve ti govori o tome kakav je Inače, Dača da približimo našim gledalcima, Dača je igrao i košarku, ili tako? Dača je bio vrhunski košarkaš, igrao je... Za Kragujevac, ili tako? Tako, igrao je ABA ligu na visokom nivou. Dobar je bio, stvarno. Bio je dobar uvek. On je bio u onoj dobroj generaciji Radničkog koja je tad, ja mislim, bilo na Final Fouru u Laktašima, ali tako? Tako je, Dača je taj koji ima šut za Euroligu. Nesrećno od Zvezde. Iz kornera promašio je i dobro je što je promašio zato što je posle nastavio basket i imali smo priliku da igramo s njim. Dobro, kako iz čije Google. Tako je. Pa ja pričam iz naše. Da. Tada nije bilo, Žule, opet eto, možda sam i dosadan malo sa brige oko sponzorstva, jeste imali sve plaćeno od putovanja do neto nekih, šta znam, dajde da kažemo, troškova što se tiče hrane, pića i tako to? I dalje ništa, nismo imali pomoć nikako, ja sam prešao da živim u Novom Sadu. Strahinja mi je obezbedio smještaj, to je stan njegove neke babe koja je otišla na selo, pošto to bio letnji period. Ali sticajem okolnosti mi smo brzo napravili rezultate i neku finansijsku nagradu smo napravili u već prvom, drugom mjesecu postojanja naše ekipe, tako da smo mi odmah te neke novce preusmerili u te neke troškove kluba. Tako da bili smo malo rasterećeniji, ali opet kažem ti, zahvaljujući dobrim rezultatima. Sezona ta 2019. bila je roller coaster. Osvojili smo Challenger u Lipiku jako dominantno. Sljedeći naš turnir koji smo osvojili je također Challenger, bio je ovamo u Ljubljani. Igramo finale, dobijamo Piran, njihovu domaću ekipu, vrhunska ekipa, znaš i sam, koja nas prije toga, dobija nas u finalu Saskatoon Master. Znači igramo sa njima, kojima torci su, spori su, ne mogu ništa, međutim to su majstori. To su majstori, ekipa koja se dobro poznaje, dobro se kreće bez lopte. Što bi mi rekli basketaši, imaju milion šigumica neki, tako da izgubili, namazani su, mi izgubimo njih u grupi. U četvrtfinalu dobijemo tada Liman, Saskatoon, dobijemo Liman na produžetke. Polufinale igramo sa Amsterdamom. Dolazi neki period, minut i pol pred kraj, lupam 14-14, mi imamo Daču sigurne poene. Mali problem je što ne može i on brani ništa u tom trenutku, rekao, samo nam treba jedan break, jedan napad odbranimo i to je to. Međutim, taj break tek dolazi u produžetku, mi ih jednom odbranimo i naravno dobijamo basket na produžetke, finale Piran. Ekstra, 4 matorca, međutim opet isti rezultat. Majstori nas pregazili su nas, bukvalno pocepali su nas 21-13, ali međutim tad smo i dobro finansijsku nagradu dobili i dosta poena na ranking listi, tako da smo odskočili na tabeli i imali smo prava, shodno pravilima FIBA-inim, da biramo nekoliko turnira do kraja sezone. Tad, kažem ti, posle toga vraćamo se, osvajamo Ljubljanu, pocepamo Piran u finalu i vraćamo se nazad. Išli smo kolima, međutim novi problemi, Dača se hvata da li za leđe, čini mi se, i ako leđa me bole, moram na prele, da mi posle skontamo da je bio već je određen da će ti igra Evropsko prvenstvo. Da. I rekao, vraćamo se, jednom od najsrećnijih turnira da smo osvojili, ide naš najtužniji period. Ali iz ovog ugla sada, njegov realna odluka da igra za reprezentaciju, da proba da izbori medalju i novčanu egzistenciju do kraja života. Da. Kako je taj period protekao bez Dače?
jako teško, mislim, isključivo zato što je Dača bio jako bitan igrač u našoj ekipi. Tada nam dolazi Goran Ostojić i krećemo roller coaster po kineskoj turneji, da igramo 3 turnira, sad ću ti kažem, u 7 dana, dve Kine i Mađarska, ali Kina, pa Mađarska, pa se vraćamo za Kinu. Tako da smo mi fizički potonuli u ta 3 turnira, raspali smo se, prvu Kinu gubimo, sjećam se, bilo je za Los Angeles Master. Los Angeles Master plasman, mi završili sezonu, tako što ćemo otići na završenje. Znači taj Master i završenje, to je to. Idemo tamo, vodimo 11-3 u polufinalu protiv Džede, gubimo taj basket. Ajde, to je prvi poraz, preživljamo nekako. Vraćamo se u Debrecin, to je Master, tu četvrtfinale gubimo tu bez ikakve šanse, ni ne tražimo tu šansu, treba nam još jedan Master i mi smo na završenju. Idemo odmah, izvini, nije Kina nego Koreja, idemo odmah, kako se završava Master, odmah sutradan ujutru za Koreju. Vidi, turnir kreće subota, 1 popodne, mi stižemo u Koreju u 11 sati. Imate lufta, 2 sata. Imamo lufta, 2 sata se smestimo, bravo. Prolazimo grupu, vidi, protiv 2 koreanske ekipe, Ranengan je bilo, Ranengan, Korejci. Jesu, trče, ali to je, bre, ljudi, iskreno, bre, loš kvalitet. Dimenzija X. Dimenzija, 21-19, 21-20, dobijamo. Nema tijelo, ne vredi. Umor. Igramo protiv Utsunomije, sjećam se za prolazak, za Master. 2017 vodimo, gubimo 21-20. I još jedan Master, ja mislim da čak da je isti Los Angeles bio. I to sam prokockao. I sad ti treba se oporaviš, posle takva 2 poraza i ne znam, možda smo imali malo lufta i idemo Tajvan. Tajvanu se dešava, igramo vrhunski turnir, dolazimo u polufinale, treba nam finale za Master, već poznati Los Angeles Master, protiv ekipe New Yorka 20-16 vodimo. Finale, Los Angeles, završni turnir. Izgubimo 21-20. Gle, idemo, pazi, vraćamo se, direktno se vraćamo, idemo iz Tajvana direktno za Kanadu. Znači, znaš, put 35 sati. Ti treba sad da preživiš sve te poraze. Ideš, dugi letovi, sjećaš se non stop 26, znači u glavi ti je non stop 26, sam imao Master, 1 poen, i sad ti u glavi imaš milion načina na koji si mogu postigneš koš, ali nisi. To par turnira, ne jedan. Tako je, ali gledamo posljednji sam. Ja i Strahinja sedimo zajedno u avionu, malo, ali nemaš društvene mreže da malo skreneš misle, nemaš ništa, znači imaš avion, ne možeš spavaš, naravno. Posle, leta, sat vremena, Strahinja dade udara u sedište. Šta je bilo, kažem, 16, brate. Moguće smo prokockali. Prošlo sat vremena, 2, ja sanjam, brate, znači sanjam u posvesti, zaspao sam. I odavde udaram jedan, Strahinja, šta je bilo, 26, brate. Kaže ti, to je bio najteži let u životu, brate, jer nisam imao nikakvu drugu okupaciju, nego sam samo razmišljao kako smo mi prokockali tih 20-16 i nismo otišli na završni, nismo otišli ni u Los Angeles na završni. Znači, desio se najgori mogući scenario. Dug let, prvo u stvari taj šokantan poraz da vodite 20-16 i ajde, izgubili ste, nema društvenih mreža. Nema ništa, nema. Sami sebi prepušteni. Nema ničega. Ako zaspiš u posvesti ti poraz, ti sanjaš taj poraz, probudiš se. Ali interesantno što ste vi par puta. Da, to je bilo 3 puta, šta se dešava? I vodite i jednostavno ruka se osekla, nema pobjede. Šta se dešava dalje, idemo direktno za Kanadu, tu već jake ekipe, tu već ne vidimo šansu. Idemo, stižemo malo ranije, 4-5 dana ugostio nas neki čovjek tamo kod njega u smeštaju. Nemamo naravno da ja treniramo i šta smo radili, 3-4 dana spremamo se za turnir, igramo kockice.
imamo napolju fugarsku loptu, igramo dva Čuvene kockice i to je nama bila priprema za Svi smo odrasli uz to. taj turnir, tako je, bravo. I četvrtfinale, New Harlem, ekstra. Ekipa, ne igraju odbranu 4 Amera, došli su u najslabijem sastavu, rekao, sad ili nikad. 21-11 za njih. Bez ikakve šanse, mi to već kraj sezone, imamo više turnira, vraćamo se kući, rekao, dobro je kraj, ajde odmorimo ko ljudi, završit ćemo vratno, ne znam, top 10 na kraju. Sezona generalno uspešna, odmor, neko košarku, neko neće ništa, ja da se posvetim studijama. Silazimo, slećemo, zovu nas iz FIBE, kao jedna ekipa otkazala, Koreju, hoćete igrati. Vraćajte se u avion. Rekao, kako sad odbiješ, to ti je opet jedna šansa, znaš, glupo je da odbiješ, možda te ta šansa odvede na završni. Stižemo i bukvalno sjećam se ostavljene izjave, rekao, bato, ode ja kući, samo se zapljunem i vraćam se za Koreju. Tako da smo otišli odmah, ma kakvi, ja mislim da je to bilo 7-8 sati nakon sletanja, mi pap Koreja, stižemo isto par sati pred turnir, raspadnuti. Tamo ostrvo neko duva vetrina, osvaja turnir ekipa Mongol. 4 zidara, po vetru leglo im. Ulan Batar, bravo. Bilo je isto dobar turnir, ali kakvi Mongoli se snašli tamo, zidaj. Osvojiše, nas telo ne sluša, ma kakvi, brate, cepa i rekao, da li je ovo sad kraj, konačno. Znači, prvi put da sam se radao kraju sezone, iako nisam otišao završiti. Vi baš niste imali sreće sad. Baš te godine, to će Strahinja vam potvrdi i priča je često, baš pravi roller coaster koji smo mi doživljavali i fizički i emotivno. Sad si me posjetio, dobro, nije isti turnir, to su bili Masters turniri, ali ne znam da li si upoznat sa tim, Marko je pričao u prošloj epizodi, Marko je doživao da vodi u finalu 24 u Gradišci ili Laktašima, gde je bila Marko? U Gradišci, vodili smo 20:9, da te ispravim samo, 20:9 i jurili smo dvojkom da završimo, čak smo imali 1-0 zicer, lopta se vrtela i kao kod Suzane Mančić u lotu više sreće drugi put, oni su nam davali poen po poen, pa su krenuli dvojke i onda kako se namesti dvojka u zadnjoj sekundi, tako da je taj turnir... Pa vidi se zlo odmah, pred kraj vidiš, nemaš, to je... Kola su krenula, tako je, kola su krenula nizbrdo, ali ajde da se ne ponavljamo više. Žule, reci mi sljedeći korak, matični klub UB. Tako je, matični klub UB i uspeli smo, da kažem, prvi put da imamo nekog sponsora. Pobjeda sporta, prvi put da je fokus samo na teren, da mnogo više šansi imaš. Gospodin Darko Glišić je prepoznao taj naš trud i značajna novčana sredstva je uložio u klub i bukvalno nama je bio fokus samo na teren, tako da je veliki vetar u leđa i rezultati su nakon toga. Znači da je lokalna samouprava stala iza 3x3 Tako je, 3x3 UB, i dalje moralo ime grada, UB nam je bio sponzor na čelu s njim, tako da, kako sam i rekao, ogroman vetar u leđa. Reci našim gledaocima ko je sačinjavao tu ekipu? Početno smo bili, pošto je to bilo vreme korone, početno smo bili Strahinja, Brankela, Mimi Pašarić i ja. Odigrali smo te godine, odigrali smo Debrecen Master, igrali smo finale protiv Rige, to smo nesrećno izgubili, ali smo shodno tom rezultatu izborili završni. Imali smo još jedan turnir Dohi, već onako u pravom zaletu, međutim Strahinja i Mimi pozitivni. Idemo Brankela i ja na taj turnir, nalazimo nekog lokalnog tamo igrača, ali bio je Egipćanin neki koji živi tu na, što bi se rekao, s AliExpressa. Vidiš, imao je takmičenje, mi ga testiramo, vidimo kakav je, da li nešto može takmičenje u trojkama,
koliko je bilo, 10 trojke, on je 4 puta airball bacio. A dobro. Rekao, šta ovdje da tražimo? Međutim, mi imali Princeton 21-20 izgubimo, to smo imali, da smo dobili, možda bi prošli, ali bio nam je cilj, nemoj samo da se povredimo, ja i ti, spremamo se mi za završenje. Dalje kako sve teklo? Završni četvrtfinale protiv Rige, tadašnjeg osvajača, oni momci u naletu, olimpijski šampioni, poslije toga baš nisu imali nikakve šanse te godine. Lasmanis, Krumnis. Lasmanis, Mijez, Krubis. Počistilo sam nas realno u četvrtfinalu. To je priča sve 2020. da. Jaka ekipa. Kako ste tada bili rangirani na 3x3 listi? Pazi, tad smo isto završili top 10, međutim, raspadom Novog Sada, mi dolazimo do situacije da se spojimo sa Majstorovićem i Savićem naredne godine i zahvaljujući njihovim bodovima mi smo ekipa koja je top 3 na svetu, početka sezone. Tako da je to nova godina 2021. Jako uspešna. Ja sam doživio odmah, jako uspešan za klub. Ja sam doživio peh, operacija slepog creva. Meni sezona propada, Majstorović i Savić su bili u tom trenutku sa reprezentacijom. Mi smo neke challengere, a 6 igrača smo još da registruješ u ekipi. Odmah 3 manje. Odmah 2 manje, njih dvojica. Ja ne mogu i onda su morali nađu igrača koji će dodigrati u tom trenutku mjesto mene, Miki Milovanović. I meni automatski u tom trenutku sezona propada i ja ostajem bez kluba. Napravio si priču, desilo se spletom nesrećnih okolnosti i što se kaže, ajde ne budem grub, da si ispao ne tvojom krivicom iz cele priče. Tako je, povreda, to je deo sporta, međutim mene tad unazadilo. Sjećam se 2 mjeseca odsustva i ja svakako sam želeo da igram bilo šta u toku sezone. Tad sam se udružio i dogovorio sa mojim bratom Dukom Samardžićem. Pozdravio ga ovim putem. Pozdrav za Duku. I ja i on smo odigrali, sad ću ti kažem, 2 mjeseca igrali smo pa sigurno blizu 20 turnira. Tako da sam rekao, igrat ću sve što možeš igrati, tih lokalnih, što bi mi rekli, seoskih turnira. Uživao sam iskreno dok igram s njim, jako dobar momak, dobar igrač, pravi ratnik i rekao sam, ako s njim treba u rat, nije problem nikakav. Za svoju dušu. Tako da uživali smo 2 mjeseca, osvojili smo, ne znam, možda smo osvojili 10 turnira i odigrali smo na 6-7 finala. Žule, reci mi u tom momentu ko je igrao sa vama, sa pomenutim Dukom i Duka i ja smo bili stalno, nekad je igrao Stefan Torbica, Cone Stanković pomalo, igrao je Miki Milovanović, ali kažem ti, taj Stefan Torbica sa nama je dobio tu neku veću šansu da igra taj basket i ozbiljno je iskoristio to i onda je nakon toga ga lansiralo i iskoristio to na najbolji način i postao ozbiljan igrač u ovom sportu. Žule, posle svih ovih basket ekipa, kultnih, Ranča Olimpa, idemo Avaj Vrbas, posle Avaja, da se ne ponavljam, tvoj rodni grad Ub, idemo možda kruna karijera, ne znam da li se slažeš sa mnom, 3x3 Partizan. Pa svakako vidi, posle ove sezone i velikog peha sledi poziv Nebojše Boškovića, koji je prvi uplovio u te vode Partizana, dogovori se bude trener, i jako sam mu zahvalan na pozivu jer on je iskreno oživio moju karijeru, bio sam bukvalno pred izlazim vratima ovog sporta, da li ću dalje da igram, da li može telo i dalje da bude na nekom visokom nivou za neke velike domete. On mi je pružio tu šansu i bio sam među prvima igračima Partizana koji je dobio poziv da budem deo Partizana. Ko je bio tada sve sa tobom? Tada pre mene je bio samo dogovoren Marko Čakarević. Marko Čakarević i ja
i nakon toga na neki dogovori, insistiranje, da kažemo, mene, Šone prepoznao da može da Stefan Torbica i Marko Stevanović budu igrači na nekom visokom nivou. Što na kraju se ispostavilo kao... Kad si je spomenuo, evo mi bismo da pozdravimo Čakarevića, nam je on dečko isto pružio podršku, isto kao i Torbica, koji se čuo sa Markom. Za Čakarevića, to ću možda malo kasnije pričamo, samo reči hvala, to je jedan veliki gospodin, veliki čovek i jedan mnogo dobar lik. Formiranje ekipe, došli, bodova 0 i kreni iz početka od Satelita to jest od prvo lokalnih turnira do Satelita, do Challengera, pa tek najviše. Sreće, odmah smo uhvatili zalet, brzo smo se uklopili, opet kažem, Šoni napravio dobar sistem, znalo se ko šta radi, brzo smo ušli u finale jednog Challengera, nedugo zatim i Mastera i mi od 0 kroz 3, 4, 5 meseci maksimum postojanja, mi ekipa top 10. Svaka čast, zrno po zrno, pogačica. Zrno po zrno, na kraju je taj kvalitet igrački morao da izađe na videlo i imali smo jako dobru hemiju i mislim da nam se ta hemija i dovela do tog visokog rezultata. Žule, moram da kažem, mislim da ne pominjem kao papagaj, što se tiče Nebojše Šoneta Boškovića, on je kao igrač bio jako zahvalan, zahtevan to je zahtevan kao trener, veliki borac i fajter. On je vas uspeo da uklupi bukvalno, što se kaže, i disali ste kao jedno, što su naravno i rezultati pokazali. Da, upravo sam rekao sad, ta hemija je bila na vrhunskom nivou, što ti kaže, disali smo kao jedan, zalagali smo se jedan za drugog, mi smo bili i van terena drugari, uvek je bila dobra atmosfera i na kraju, kažem, jako dobar uspeh za jako kratko vreme. Međutim, dalje problemi su bili jer pred kraj sezone nismo uspeli da nađemo igrača koji mogu da odmori nekog od nas. Toku sezone kad je neko povređen, Šone mora da uđe, da bude zamena kao trener. Nismo uspeli da nađemo igrača, tako da smo cele sezone igrali bez izmena. To je uzelo i danak rezultatima sigurno. Uzelo je danak na kraju, došao je umor, jednostavno telo ne može trpiti cele godine isti ritam, treba mu odmor. Ili odmor dođe kroz loše rezultate ili kroz povredu. Mi smo imali sreće da je samo kroz loše rezultate. Moram da te pitam, Žule, da li ste tada u Partizanu u tom momentu imali samo jednu misao, lopta, trening, sala, ili je bilo tu još nekih, što se kaže, loših vetrova na relaciji igrači, sponzorisanje ili... Razumeš o čemu hoću da te pitam? Prva godina je bila, što se toga tiče, skroz korektna. I shodno tome, i nas petorica ratnika smo uspeli da izguramo klub na jedan visok nivo, a ti loši vetrovi dolaze godinu dana kasnije. Kada je Johnny bio, ili tako? Tako je. Možeš da nam malo objasniš našim gledalcima i nama šta se tu zapravo desilo? Sezonu smo krenuli nas četvorica, isto standardnih, pojačali smo se Johnny Mlazić, jedan jako dobar momak, dobar igrač, veliki čovek koji je nama neviđeno poboljšao i trening, i atmosferu, i kvalitet ekipe. Nakon toga uspeli smo da potpišemo još i Andru Milutinovića i Stefana Miljojevića Šalitru, isto dva jako dobra pojačanja. Tako da mi kao tim, mi smo imali jedan
tim koji je za respekt, jedan tim koji može u budućnosti da bude jedan od velikih timova u ovom sportu. To je bio tim za velika dela. Tako je. Mi smo u toku sezone uspeli da obezbedimo 7-8 mastera i imali smo neku podršku finansijsku koja je trebala bude shodno ugovorima našim plate do nekog juna, jula, međutim tada kreće neka totalno drugačija priča. Glavni čovjek u našem klubu nam okreće leđa i klub postaje, to jest naš Partizan postaje samofinansirajući. I to je baš uletelo u tom trenutku kada smo imali obezbeđenih 6-7 mastera i u tom trenutku kada niko normalno ne bi hteo da prekine, da nastupa u tom klubu shodno dobrom rezultatu i opet kažem ta naša velika želja i glad za titulama i za velikim uspesima prevladala je i mi uprkos tim problemima koje je zadavao jedan čovek, svi znaju i ko je, ipak je kažem ta naša ljubav pobedila i mi smo izgurali sezonu i iskreno kažem u tom periodu smo ostvarili najbolje rezultate. Znači, ljubav je pobedila tog, da kažemo, zlog čoveka koji nije mislio na vas igrače, već na neke druge stvari, možemo da kažemo. Pa tako je. Kao i svaki, da kažem, neki menadžer gleda samo sebe. Samo sebe, igrači manje bitni, a igrači su ti koji pravi uspehe. Imali smo prilike da čujemo tog saigrača te sezone, Johnnya Lazića, gde kaže bili ste bukvalno pred raskrsnicom, ili se rastajemo ili nastavljamo da igramo, gde ste vi odlučili svi, kaže najviše zahvaljujući Šunetu koji je bio tu kao otac vama svima i osadio on to da ste se vi do kraja borili i na kraju bili prvaci. Što bi rekao moj jedan prijatelj, kaže taj čovjek nije loš, taj čovjek je majstor, on je sa 0 finansija uspio da napravi ekipu da bude vrhu. Što znači nije davao plate, a mi baš je spomenuo i Andru, Johnny kada je rekao, kaže ljudi od sad pumpa, non stop stajemo svi, dajemo pare, sipamo, idemo. Da, to neću da pričam uopšte o tim stvarima, koliko smo mi puta sami finansirali. Žule, izvini što prekidam, treba, brate, sada da pričaš slobodno, kako se zove, imaš naše zeleno svetlo. Neću da uskratim možda budućim gostima koji hoće nešto da dodaju. Nema veze. U suštini, Johnny nam je rekao, poenta priča je da na kraju pobedila vaša ljubav prema sportu, to jest basketu, gde ste vi skupili ste, zbili ste redove, da ste do kraja igrali turnire, osvajali ste i bili državni prvaci. Meni je samo žao iz svega toga što taj čovjek i dalje opstaje u tom sportu i u tom Partizanu. Strašno. To je priča za neke druge stvari, ali ajde sad. Moram da se umešam. Jako je fascinantno da momak koji je kretao i koji je bio skoro par godina bez sponzora, a sve ide, kako kažem, stepenik po stepenik, vraća se opet na vraća se u jednu poziciju da ostaje bez sponzora, da opet SPS mora, svako plaća svoje, da ne bude da favorizuje SPS, mi smo van svake politike. Ali zanimljivo je zato što, na primjer, eto, mi pričamo o tome, dolazimo do situacije da se ništa nije promenilo. Znači, od samih početaka do dan danas, tebi ako padne neki sponzor, super, ali ti si 90% svojih turnira, svojih ekipa morao sam da se krpiš. Znači, ta situacija se uopšte ne menja, sve je isto. A samo zahvaljujući vašoj želji, volji, borbenosti i što volite taj sport, vi uspevate. Da ste, na primjer, gledali, kao što mi smo pričali u prethodnim emisijama, nije sve u parama. Iako treba da bude, ali ako gledaš kroz pare, nema tu ništa da uspeš. Da, slažem se, opet kažem, za neki igrač to je mizerno, nije su to neki veliki novci. Posebno u tom sportu, to... I imamo igrače koji u tom trenutku mogu da igraju za finu finansijsku naknadu u nekim košarkaškim klubima, lupa Mare Stevanović, Anda Milutinović, Šalitra, ne znam, može i Torba. Da, Torba i oni su Smederevo zajedno. Odriču se svega, dolaze u Partizan za neki mizeran novac, ali da kažeš
Uskraćen, nadaš se da je siguran, oni imaju porodice, imaju dečicu i da oni ne znaju 31. to jest prvo kad smo dobijali, kažem opet po znaci navoda, plate, da li će imati da pokriju troškove, da li će imati da plate neke osnovne stvari za pojedinu. Evo, ja mogu samo na to da se nadovežem, kao dobro, znaju ljudi, mahom znaju da sam ja veliki navijač Partizana, ja mogu da se nadovežem i da pozovem kao navijač Partizana da uprava lepo sedne i da to što obeća da ispoštuje igračima, znači da se tako do kraja ponaša prema njima, da se ispoštuju ugovori, jer svi ti ljudi koji su dovedeni, oni nisu došli, eto ja sam došao sam, eto ja sam potpisao i ja sam uzimam pare, ne, vi ste to obećali igračima, ispunite do kraja, ti ljudi se bore za taj dres, za taj grb, oni su doneli titule, molim lepo, treba ljudima da se isplate i zato ja kažem, svaki igrač koji je igrao treba da bude plaćen, kraj. Znači, uprava, snađite se, isplatite, dajte ljudima pare. Prosto. Naravno. Ja mislim da tako razmišlja svaki pravi navijač, ne Partizana, bilo kog kluba koji reprezentuje taj neki igrač, njegov klub. Ili igra, on je tu doveden, znači nije sam došao, eto ja sam došao, može mi se. Platite ljude, oni vam vraćaju rezultatima što su i uradili, molim lepo. I evo, Žule, evo, pandam svih priča, što se kaže, došla je Partizan, kruna karijere, zvučnog imena i ti si igrao dobro, neću sada mnogo da te hvalim, u svakoj ekipi u kojoj si igrao ostavio si trag što dobrim igrama. Došlo je ih tvojih 5 minuta što se tiče finansija, da kažem eto nekog materijalnog zadovoljstva, došla je ta Kina. Znači, mislim da si zadovoljan u Kini, da pratim te da igraš jako dobro, nabrojao si imena kao što su Sonny Wims, bivši evroligaški igrač CSKA i Anadolu Efesa, tu je Demarcus Cousins, njega ne treba ni predstavljati, sa tim alama, eto tebe što se kaže u koštac, međutim oni su sa tobom ušli u koštac jer si ti, da kažem za njih pionir 3x3 basketa. Oni su početnici u tom sportu. Tako je. Pa tako je, posle ovih svih dešavanja u Partizanu, neke moje ideje iz prošlosti su bile da se okušam u Kini. Nije FIBA, nije borba za prvaka sveta, ali sa finansijske strane jedna jako dobra država koja plaća, koja redovno ispunjava svoja obećanja i odlučio sam još pred kraj sezone Partizanu da okušam sreću u Kini. Reci mi, Žule, kako u Kini, prošlu emisiju su nam gostovala braća Vesković, inače vi ste dobri prijatelji, oni su isto takođe igrali u Kini, mlađi Alen čini mi se igru u istom klubu gde sada ti igraš, Edin je u Pekingu, tako da nam malo dočaraš život tamo, da li si ti, što se kaže, čudo za domaćine, za Kineze i kako igraš, kako tvoj klub bitiše na njihovoj sceni i u njihovoj ligi. Pošto znamo za uslove da su izvanredni, oni su... Iskreno, za taj konkretno klub Qingdao, tu je igrao Alen pre mene, došao sam na preporuku trenera koji je već potpisao tada ugovor, Marka Čakarevića. Tako da je on najzaslužniji za to što sam ja došao u baš taj tim. Meni je bilo mnogo lakše pošto dolazim u tim gde je neko moj, gde je jedan moj drugar. Opet kažem, sjajan čovek i neko ko mi je puno pomogao i koji će mi puno pomoći u budućnosti. Međutim, Mare Čakarević dobije ponudu tada tih mesec i po dana da završi sezonu u CBA. U košarkaškoj ligi, isti taj klub, 5-5. I dolazim ja sam mesec i po dana sa ulogom da budem tih mesec i po dana trener. Dolazim u Kinu, pun nekih predrasuda, jako sam bio 30 puta u Kini,
Rekao, bit će mi dosadno ovde, kako izdržati, šta ću sam sa sobom, međutim, nalećemo odmah na 3 srpska trenera, koji smo živjeli su sa mnom zajedno u bazi, Mlađe Jegdić, Zoki Vranić i Sloba Klipa. Oni su bili, pošto su svi isti bazi, oni su trenirali mlađe kategorije, čim dao 5x5. Oni su bili isti sprag gde sam ja živeo, tako da meni u Kini je bilo jako interesantno i nije mi bilo dosadno. Svaki dan mi je bio ispunjen, pogotovo tih 2-3 mjeseca dok su oni još bili u Kini, dok nije bio njima kraj sezone. Svakodnevno imali smo svoje rituale, posle treninga, pošto smo imali isto vreme trening, posle treninga kafica i jamb, uveče isto posle drugog kafica i jamb, kad se to sve završi vikendom i na plažu, pošto smo u Kini u gradu na moru, tako da sam ja 2-3 mjeseca s njima jako živao. Nadam se da nisu bile neke opklade. Da nisi pravo vežba nešto, nisi pravo vežba. Ne, nisam, sreća nisam, Lik AFC. Sjetio sam se blizanca, rekao neću više perem veš, tako da smo igrali ovako sportski. Mjesec i po dana ti, kažem, bio sam trener, imao sam neki jako čudan ugovor da sam bio mjesec dana na probi i da, pošto sam bio trener u tom trenutku, odluku o mojoj daljoj budućnosti u klubu donosim sam sebi. Šta da radim? Da li sa sobom da potpišem ugovor? Tako da imao sam, kažem, neki čudan ugovor, nisam ga se plašio iz razloga što sam verovao da imam neki kvalitet veći od njih što se tiče te lige, da ću pokazati da mogu da igram. Međutim, ja svaki mjesec moram da obnavljam neki ugovor, a problem je bio, ne daj Bože, se povredi. Znači, meni je ugovor je stajalo da trener odlučuje, moj prijatelj Marko Čakarević, da li ja nastavljam sezonu. Tako da, iz tog razloga se nisam plašio, međutim, jedini strah je bio povred. Međutim, kao i uvek, sem te, kažem, 2021. ja sam zaobišao povrede, imao sam vrhunsku sezonu u Kini, osvojili smo 4 turnira, cilj pre nego što sam ja došao u klub, pošto naša ekipa igrala drugu ligu prethodne sezone, bio je playoff top 12, Kinezi dobiju neki budžet od sponzora ili opštine koji treba da opravdaju shodno cilju. Vidi, u toku sezone, samo na početku, pošto smo bili druga liga, imali smo malo teži put, kako smo mi zakoračili u top 12, tako prestaje svaka moguća presija, tako kreće uživanje, ti znaš, završavaš sezonu, svaka plata redovna. Plata mi je, lupam, 15. mjesecu meni je bila 13. ili 12. Ispunili ste očekivanje. I pazi, 2 put sam dobio u dan, izdarirao sam se, znaš kako sad u dan, znaš, to nije ranije. Tako da, jako lepo iskustvo. Čak je bio na poziciji trenera igrača, međutim, on se više fokusirao na tu trenersku ulogu koju je obavljao perfektno. To je njegova prva trenerska uloga, 4 titule kao trener. Ja koji igram 12 godina basket, imao sam toliko toga da njega da naučim, toliko stvari on prošao kroz svoju karijeru košarkašku, toliko toga zna da prepozna i da prenese na basket, tako da sa dobrim trenerima je bio čast i uživanje saradnje s njim. Đule, od teške muke na početku karijere, sad si mogao samo šeširić da nakriviš, što se kaže, narodski rečeno. Neki kineski onako šeširić. Pa može koji god hoće. I da uživaš, da samo se skoncentrišeš na trening, na utakmice, to jest na baskete i to je to. Inače, kad smo kod Kine već, hteo bih da te pitam za jednu anegdotu, jer igrom slučaja moj jedan dobar drugar je isto u Kini i poslao mi je video snimak sa jedne utakmice gde je to posle bilo wow, Kinezija, pa ajde ti to da ispričaš. Znam, pomenuo si mi, to je 2022. turnir Shenzhen, Kina, to je jug Kine dole. Tako je. Pozdrav za Zeku više. Pozdrav za Zeku i sve ostale momke. Pojavljujemo se na terenu, a na tribini 20-ak momaka u Partizanovim majicama. Vidi, to ne da je bio šok za nas, nego za sve Kineze. Kreću momci
ceo meč, ceo turnir navijaju, pevaju u jednom ritmu. Ma to je ludilo. Znači FIBA se oduševila, samo ih snima, mi završavamo meč, pobeđujemo, sjećam se, i onda kao ono snima slavlje, kako već rade Partizanovi igrači, navijači. Igrači ostalih timova oduševljeni, šta je, daj, znači živi se za tako nešto. Stvarno, i pozdravljam ih, oni su jako veliko gostoprimstvo pokazali prema nama i sad kad sam u Kini igrao u Shenzhenu, video sam se s njima, jako dobri momci. Kaže on, inače ne samo što su navijači Partizana, oni su sve naše ekipe koje su bile tamo kao dočekali kao ko njih sve da se druže, popiju piće i tako. Eto Žule, sat po sat, što se kaže, dogura smo skoro do samoga kraja. Reci ti nama planove tvoje, ali imaš ti neke planove za budući period? Kina opet? Moram ti reći prvo jedan kratkoročni, to je da se odigra 1-2 turnira u Srbiji. Znači ja moram da ispoštujem našeg najlojalnijeg prijatelja i sponzora Ljubišu Dereto, Cerex, to već je to odzvonilo, svi znaju za njega. To je jedan čovjek koji bezuslovno prati ovaj sport i podržava nas, nije nam samo sponzor, je naš prijatelj. Svaki put nam je dao vetar u leđa, sve te turnire, kad god je trebalo se pogurao je. Ja s njim sarađujem 2-3 godine, stvarno jedan veliki car i on mi je rekao milion puta, vidi, da igraš turnir u kući protiv svoje porodice, ja ću biti sponzor. Svaka mu čast, veliki pozdrav. Tako da je to velika car. Ove godine su mu Limanci osvojili turnir u Prnjavoru, to mu je bio najbitniji turnir ikada. Zna uvek dugosti, vrhunski i kažem, ne samo što je, da kažem, sponzor, on je naš veliki prijatelj i uvek ću se rado dozvati i da igram za njega i da s njim budem van terena. Svaka čast, i mi se pridružujemo, kolega i ja, pozdravu gospodinu Dereti. Hteo bi da te pitam, sad izvini Marko što te prekidam, kad smo već rekao si očekivanja pre Kine, neki turnir tu da ispoštuješ, reprezentacija, da li možda ima neke naznake ili možda bi ti, verujem da bi želeo, da li možda postoji? Nemam, iskreno, i kad sam bio u najboljim godinama i fizički, kažem, najbolje spreme, nisam bio ni blizu, sad ovako kad sam igrao Kinu, to je van FIBE, van radara, nisam, to sam zaboravljen, tako da moram biti realan, ima dosta boljih igrača od mene i mislim da ovih četvorica, petorica koja su sad pri reprezentaciji da oni momci zaslužuju da igraju dokle god mogu i dok god prave te dobre rezultate. Pošteno. Žule, evo pre emisije ovako u neformalnom razgovoru želeo si da pozdraviš svoju porodicu Čakarevića i ostale prijatelje, pa imaš eto priliku, što se kaže, da sad to učiniš. Pa rekao si kroz razgovor, porodica je moja najveća podrška, vetar u leđa, moja verenica, uskoro i žena, ona je baš razumela taj moj odlazak u Kinu, bila je samo mjesec dana. Moj plan je da se vratim, ali ovaj put se vraćam sa njom. Tako je. Mi bi hteli da ti čestitamo tvojoj vernici, tebi na budućem braku. Evo, hteli bi da ti poklonimo jednu majicu od našeg sponzora, firme Trend Lighting sa Zlatibora, koja je nam uradila isto ove majice što sada nosimo. Hteli bi da se zahvalimo i drugim sponzorima koji su nam omogućili da radimo emisiju, kao firmi Lazaro što nam isto odradila majice, da Kiosk Trafika, Kuprijanovo bivšem igraču koji je imao prilike da igra sa Markom, servis liftova Savić, Urban Cafe isto koji nam je pomogao i kao pizzeri Teos isto. Hvala puno na poklonima, sad imam jedan za vas, ja. Čuo sam da si ozbiljan navijač Partizana. Šuška se, tako da dobit ćeš jedan dres mog boravka u Partizanu. Meridian Bet. Evo pozivamo ovom prilikom Meridian Bet da nas... Nadam se da ćeš ga jednom na košarkaškoj utakmici obući. Evo, obećavam da hoću, možda čak i protiv Fenera. Hvala. Stiže obećanje. Evo, ja ću hvala tebi puno na poklonu. Biće ovde u studiju da ljudi mogu da vide.
Dragi ljudi, basket, sladokusci, evo da kažem u moje ime i u ime svog kolege Aleksandra, ko je prepoznao i ko prepoznaje ovu priču, molio bih vas da nas podržite u istoj i da nam pomognete kako bi što lakše realizovali i buduće emisije. Ovom prilikom bih se još jednom zahvalio studiju i našem producentu Radio Bravo iz Požarevca i Ivanu posebno poželeo srećnu veritbu, stanje što se kaže na ludi kamen i još jednom se zahvalio što je bio malo duži put do nas i poželeo sreću u basketaškom bitisanju i svu sreću na životnom planu. Tako, ja bi se isto priključio čestitkama i hteo bi, pre nego što dopustimo Ivanu da kaže nešto za kraj, da vas podsjetim, pošto smo rekli da ćemo pričati u svakoj emisiji o turnirima koji su bili kod nas, da se kod nas završio turnir BG lige koji je se igrao sad u nedelju i koji je osvojila ekipa Wild West u sastavu braća Žigon, Ratko Arsović i Nikola Radovanović, gde su u finalu pobedili ekipu iz Hrvatske Farma Classic. Ovom prilikom im čestitamo na osvojenom turniru i pozivamo da nam budu gosti u nekim narednih emisija. Ne samo njima, nego i ostalim igračima. Naravno, kolega, moram da dopunim, 3. mesto su osvojili braća Vesković koji su nam bili prošlog ponedeljka. Tako je, čestitamo i braći. Čestitamo svima, čestitamo na dobroj organizaciji, najavljujemo turnir pred kraj godine u sklopu 3x3 Košarkaškog saveza Srbije, koja se sad od ove godine igra u hali Gordane Bogović u Kragujevcu. Malo više o tom turniru pričat ćemo u narednoj emisiji. Ostanite sa nama jer slede dosta dobrih i zanimljivih priča sa terena, sa klupe, iz našeg studija. Da, i pre nego što se odjavimo, Ivane, nešto za kraj samo. Hvala vam puno na gostoprijestvu. Kako ti je ko nas bilo mi je uživanje ćaskati sa vama. I jako mi je drago da je neko pokrenuo neku emisiju ovog tipa i ja verujem i siguran sam da će ovo da zaživi kod nas i uvek bilo kakva podrška od strane mene ili mog tima gde god ja sam, imat ćete i verujem da ste na pravom putu. Hvala Žule na ovim rečima. Hvala puno. Ništa, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Pozdravljamo se do sledećeg viđanja. Marko, Ivan i ja. Prijatno, svako dobro. Radio Omor. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.